Mesečeve suze naziv je monodrame pisane po tekstu autorke Irine Hardi Kovačević u režiji Vladimira Nađa. Urađena je po motivima istoimene bajke posvećene mlađoj populaciji, ali i odraslima koji su kroz temu predstave evocirali uspomene iz prošlog vremena kada se živelo teže, ali srećnije. Predstavu je izveo iskusni Emil Njaradi, nagrađivani glumac Rusinskog narodnog teatra Petro Riznić-Đađ iz Ruskog Krstura, koji je na daskama koje život znače izgradio karijeru dužu od pola veka. O ovoj predstavi kaže: došlo je do neke ideje, imamo našu jednu jako dobru pisateljicu, Irina Hardi Kovačević, koja piše bajke. E sad, to su tako pitke bajke da smo napravili jedan, kako da kažem, serijal. Za sad je 4 snimljeno, nadam se da ćemo ići i dalje. Baš u vezi naše dece. I možda ste vi tu primetili da sam ja tu više puta objašnjavao neke stvari, šta su i kako su i od čega se prave. Jer ova naša deca, pa čak i njihove majke, ne znaju šta je. Ja znam, pošto sam imao baku i deku i išao sam na salaš i znam šta je salaš, a ovi nisu. Dok u drugim bajkama ima nešto drugo, što je korito, pa onda ne znam šta oni, što isto ne, što i lako je objasniti. Tako da smo došli na tu ideju, a ja, pošto sam već mator i malo u godinama, jel, a i zdravlje mi nije baš već najbolje, tako da sam se posvetio više sada deci, pošto sam, hvala Bogu, doživio da budem i deda, tako da za unuku i za svu malu decu da im ispričam ono i da to ostane negde zapisano. Kroz temu monodrame glumac ujedno objašnjava nazive delova starih rusinskih kuća, alata, tradicionalnog posuđa i uz tužnu setnu priču donosi sretan kraj, baš kao u svakoj bajci. Sala Kulturno-prosvetnog društva Đura Kiš u Šidu bila je ispunjena do poslednjeg mesta i privukla veliku pažnju gledalaca. Milo mi je što je bilo dosta i publike, poučno, lepo, i to treba da se u svim našim društvima dešava, isto ovako. On je divno to opisao, baš je opisao, i čak onaj čerpić što se kuće prave, i sve to kako su ta deca živela, stvarno je tako bilo, svaka mu čast. A sve je imitirao ono baš da, predivno. Po reakciji publike, ovakve predstave su nakon pauze prouzrokovane nepovoljnom epidemiološkom situacijom dočekane sa oduševljenjem.